Sa Dženanom Lončarevićem smo se družili kada je bilo lepo vreme. A evo sada puštam ovaj prilog kako bismo oterali kišu. Veruj mi da prije. Ja se iskreno nadam da i ovi lepi dani koji slede će biti vezani za ono svoje lepo što se očekuje. Optimista sam, mislim da ćemo dočekati svi neki lepši. Ajde da kucemo neku drvo u glavu, da kažemo da je to to. To je to. Ko bi se nadao da može da me pogodi da tako... Ove subote u emisiji Studio Dženan će nastupati i evo šta on kaže za ovaj muzički projekat i saradnju sa Sky Musicom. Ja ću ti reći jedan detalj koji evo, jučer smo nešto snimali, imali smo snimajući dan i jako su bili srećni moji muzičari, ja nekako kako smo se postavili, kako smo krenuli, svira nam se, znaš, nije, mislim, fali nama svima publike, ali nam se stvarno svira. Tako da, vrlo poštujem i vrlo cenim ceo projekat i smatram da ovo što je Sky Music radio, u 77 je nešto što je stvarno neviđeno naše postavljeno. Iako nema nastupa, on često pravi online koncerte na društvenim mrežama. Pa ima publike, ali ne vidim. Da, pa smo nešto sad planirali da napravimo neku tu sobu gdje ćemo možda moći da ugostimo neke ljude koji će se prvi javiti. Znači, pravimo neki eksperiment, ali generalno, znaš, došao je taj period, to jest traje nešto dana, gde se ja nešto sa svim tim ljudima družim na društvenim mrežama, pa i pročitam, ne sve da pročitam, tu su, ali nisu tu, volao bi da mogu da osjetim, da čujem i aplauz i podršku u pevanju i mislim da ćemo to dočekati. Prokomentarisao i situaciju da oni koji se budu vakcinisali mogu da se vrate normalnom životu. Znam se, kako budu rekli da mora, tako će, mislim da treba se vakcinišati, treba da mere moramo poštovati, moramo kako god da su, da ćemo izdržati, mislim, prošli smo da teže neke stvari, doći će se. On je sa nama podelio i da je nekoliko puta dobijao pozive da svira, ali smatra da nije kralj korona žurki. Da, svirao sam kako moglo, svirao sam svaki put kad su dozvolili u onim merama kako moglo, znači da li su kraljevi ili nisu kraljevi, da li smo kraljevi ili nismo kraljevi, ja to ne bih komentarisao. Mislim da narod treba oduška, da je muzika nešto što se zove sreća, radost, da ne može nikako biti mesto zaraze, to tvrdim odgovorno i smatram da na neki način moramo napraviti fleksibilnost, da mi muzičari nešto sviramo, jer nam fali bine, ali da svi ljudi koji žele, niko ih ne treba, svi žele da dođu da se pojavljaju. Dženan je jedan od retkih pevača koji svoju dugogodišnju karijeru gradi bez skandala i propratnih priča. Najteži detalj u životu je danas izreći tako jednu normalnu rečenicu, biti normalan, ne trčati vama pred kamere po svaku cenu i kad ima nešto se kaže. Da, mislim da nema potrebe, niti da trčite vi, niti da trčim ja za vama. Mislim da neka ta normalna, fina priča uvek postoji. Nije uopšte teško, vrlo je lagano i smatram da ovo što sam rekao na samom startu su skontali da postoji neki Dženan koji peva i dan danas postoji neki Dženan koji peva. Da li čudno, da li ovako, da li se to nekom sviđa, nekom ne sviđa, to je nebitno, ali postoji taj Dženan i sve ono što su ljudi ikada hteli da saznaju o Dženanu jeste muzika i da čuju i mislim da je to nešto što ja ostavio. Za kraj našeg druženja, on nam je otkrio i šta novo sprema publici. Da, ja sam dosta toga nešto snimio u ovom periodu kako jesmo zatvoreni, i pre toga, pa sam jedan detalj koji treba da bude finaliziran sa nekim nosačem zvuka puštao jednu pesmu koju su bile obrade pesama koje ja volim, pa smo to pustili u nekom početku pandemije. Pesme koje jesu snimljene, to su pesme koje smo spremali za album. Da li će se desiti album ili će opet još neki singl, nemam pojma, to sve zavisi od trenutka. Kako budem sad, kad budem krenuo, malo razmislit ću.